svi drugi ljudi koji pričaju o ovakvim stvarima, oni moraju da imaju dokumenta za to što su radili. Moraju da imaju pedigre, moraju da imaju nešto. 95. godine sam donio naoružanje, 96. na 97. sam radio na zaštiti države, 97. sam donio novac državi, 98. sam ukrao tajne planove, 99. sam spasio 30.000 dece, 95. sam spasio dva pilota u Bosni i priznata Republika Srpska, 97. sam pokušao Radovana Karadžića da odvedem u Hag, odnosno u Pariz, i da tad zatvorim priču sa Hagom. Ja iza sebe imam legendu koja priča sama za sebe. Ja uopšte nisam potreban da pričam ni ko sam, ni šta sam, ni za koga sam radio. Iza mene stoje rezultati. Ja volim da vidim bilo ko, nebitno dalje u politici, policiji, vojsci, u bilo čemu da mi kaže. Uradio sam to. Koga god šta pitam, ostali zločini za nas, krađe, pljačke, otimanja, ubistva, pokazuju prstom, svako svakog tuži. Slušaj, tu ima neki problem. Ja samo kažem šta sam uradio. I pri tome kažem, verovatno sam i grešio to u nekim stvarima koje sam radio. Možda sam ja bio nekad instruisan. Ja dođem i stanem ispred suda i kažem, sudite me. Šta ima ružno u tome? E pa hoću da vidim i da dam primer svim institucijama, sudovima i bilo kome, da svako od nas sa imalo časti stane ispred svojih dela, odnosno svojih nedela, da odgovara ili bude nagrađan za to. To je prosta stvar. Ja ništa drugo ne tražim, ali ja to radim isto i u Francuskoj. Ja nisam došao u Srbiji da sudim Srbe. Nisam išao, ja ne jurim samo Srbe, ja jurim i Ramuša Radinaja, ja jurim i Nasera Orića, ja jurim i Širaka, šefa francuske tajne službe. Sad i on laže u aferi pilota i kaže da je pilote spasio Arkadij Gedemek. Mosadov agent. Evo sad na suđenju u Francuskoj. I ja rekao da to nije tačno. Ko ih je spasio? Ja je spasio pilote. Kad kažem ja spasio pilote, učinio sam sve da piloti ne budu ubijeni, odnosno da budu predati na način koji bi odgovarao Republici Srpskoj, da Republika Srpska bude internacionalno priznata. Kako? Pa da dođe načelnik generalnog štaba francuske vojske da pruži ruku Mladiću. Za to vreme Širak, Jelcin, Jovica Stanišić i neki drugi ljudi, kao što je Petar Salapura, su smislili da Mladić traži oružje. Konkretno, pričamo o raketama S-300. Odnosno nekim raketnim sistemima koji su mogli da odbrane zemlju u Jugoslaviju. I taj sistem je poslat, stigao do nekih zemalja Evropske unije i odatle okrenut prema Angoli. 150 miliona dolara u to vreme je, jednim delom je plaćeno od Arkadij Gedemeka, jednim delom od Francuske. I to oružje je okrenuto Angoli, 600 miliona eura je čovek koji po imenu Falcon uzeo te zemlje. I razdelio ljudima. Kad kažem razdelio, u kojoj meri i kako je razdelio, imate primjer Jean-Charles Marchianija koji je, recimo, dobio 10 miliona eura. Pa onda dalje imate Širaka, pa imate... Recimo, u tome je učestvovao sin Mitterana, Christopher Mitterana. Znači, ja sam i njega, čak dete koje sam čuvao nekad u životu, ja sam ga kriminisao. Da odgovara za svoje nedelje. Čekaj, zašto taj sistem S-300 nije stigao u Beograd? Ja ne znam da se radilo o sistemu S-300. Radilo se o jednom velikom raketnom sistemu koji je skupo koštao i bio poslat Srbiji. Verovatno se radilo o tom sistemu. Sad, ja ne mogu da kažem baš taj sistem. Ja samo znam da se radilo o jednom... Odbranom sistemu koji bi nam u vreme NATO bombardovanja sigurno koristio. Pa, znači, da je sve već bilo izmanipulisano, da su ti ljudi, ako Širak javno se zahvaljuje Jelcinu da je spasio pilote, ja ne moram dalje da vam pričam. Ako on javlja roditeljima pilota, su piloti ubijeni. Šta dalje da vam pričam? Ja sam tog čoveka napao. Od 2000. godine do 2005. moja kaseta je u bunkeru. A taj film koji, mislim, ta emisija koja je puštena u Francuskoj, 20 miliona ljudi je gledala. U Srbiji ni dan danas neće da je pušta. Niko neće da je pušti na Twitter. Mi ćemo pustiti. Ovde se sve pušta. Prema tome, nemoj da brineš. A da li to što je Francuzima predao pilote čuva Mladića trenutno na slobodi? Ne, daleko. Da li je postao neki tajni sporazum? Ne, nikad nije postao sporazum i to ne čuva uopšte Mladića. Mladić je čak bio dosta otvoren prema generalu Žanvijevu, koji je bio njegov najbolji prijatelj, stvarno mu bio prijatelj. I oni dobro znaju da Mladić drži takve tajne da bi u suštini naneo najviše gubitaka Americi i Evropskoj uniji. On takve tajne drži u svojim rukama, upravo zbog dogovora koje su imali, a u isto vreme ne želi da im pokaže njihove slabosti. Jer Mladić je neko ko je znao da sakupi dovoljno dosta dokumenta upravo protiv tih ljudi koji danas žele da ga inkriminišu. I nikad u životu Mladić... Da li je moguće da zapadne tajne službe čuvaju Mladića, a da Srbiju pritiskaju, s druge strane, zbog neizručenja Mladića? Pa ja ne moram dalje da vam pričam ako vam kažem da još 1990. godine službe koje su angažovale, recimo, jednu osobu kao što je Klara Mandić, koja je minorna, ljudi ne žele da pričaju o njoj, nebitno, ali ona je bila ključ dovođena, recimo, kapetana Dragana, Marka Janka, Petra Mike, bila najbolji prijatelj s Radovanom Karadžićem. Ona je upravo i ostavila
ostavila repove da do toga može se dođe. Zašto Radovan Karadžić 97. godine na sastanku pet šefova francuske tajne službe na kome sam ja učestvovao i prevodio, gde je učestvovao general Savčić, Kijac nije došao normalno, predao se odmah Amerikancima, evo i njega prozivam. Znači, odmah, izvukao se iz toga da čovjek ne odgovara jednog dana. Nije ga interesovala sudbina svoje zemlje. Zašto je francuski oficir upozorio Karadžića se ne predaje? Hajde, mene to neko može objasniti. Zašto je general Eniš smenio zbog toga? Zašto, reci? Pa iz jednog prostog razloga, jer tad je bio mnogo jak Radovan Karadžić. Tad bi se zatvorio Hag. Tom pričom Hag ne bi više imao. On je trebao da se zatvori 2000. godine, 99. godine. Znači, nema više Bosne, nema ničega, nema rata na Kosovu. Znači, nema vi Hag više, ne možete držite, nemate delotvornost svega toga, sve je završeno. Znači, padanjem najveće glave Radovana Karadžića, vi u suštini zatvarate krug. Znači, kako se Radovan Karadžić držao na tom sastanku? Radovan Karadžić nije bio na tom sastanku, njemu je general Savčić je otišao kod Radovana Karadžića. Znači, prvi, drugi, tri dana je trajao taj sastanak u restoranu Kula. Radovan Karadžić prvi dan je pregovarao s nama i drugog dana je nestao. Znači, trećeg dana već više nije teo s nama da razgovara, zato što je Erve Gurmelom poslao njemu pismo i rekao mu da sam ja došao njega da ubijem, da će biti prevaren. I u isto vreme su Amerikanci poslali kontrapismo da mu kažu da mu oni nude još bolje uslove, taj dogovor je propao. Znači, niko nije želeo da se to završi. A ko je tebe poslao u tu misiju? U tu misiju ja nisam mogao da uradim tu misiju, da prvo Radovan Karadžić nije dao zeleno svetlo da hoće da razgovara. A sa druge strane je poslao me Raymond Nart, šef francuske tajne službe, službe državne bezbednosti Francuske. Sa njime je bio njegov zamenik, sa njime je bio Širakov vojni savjetnik i bio je prvi čovjek kontraobaveštene službe i obaveštene vojne službe. Znači, sa prvih pet ljudi obaveštenih službi Francuske sam ja bio u restoranu Kula. A gdje je taj restoran? To je između Lukavice i aerodroma u Sarajevu. Znači, na sredini se nalazi restoran. U njemu smo imali sastanak, trajao je tri dana. Na tom sastanku je bilo sve dogovoreno. Karadžić je tad bio najjači, imao najviše dokumenata. Dogovor je bio da on leži zatvor u Francuskoj, da neće ležati u Hagu. I na kraju krajeva ja nisam zalazio u... To su već dogovaranje Radovana Karadžića sa francuskom tajnom službom, odnosno francuskom državom. Ja nisam mogu da utičem tad na to. Ja sad mogu da nagađam šta bi se oni dogovorili. Ali na meni je bilo... A ko je prisilio Karadžića da ne pristane na taj deal? Pa, kažem vam, francuski oficir koji se zove Hervé Gourmelon, koji je upravo radio na Karadžiću. Mi smo pratili Karadžića, ja sam ga u suštini pratio od 95. do 98. godine. Znao sam u kući, čak pored stepenica, kad mu stoji Kalašnikov. Evo, to je jedan primjer. Ljudi iz Bijeljine koji su ga pratili, imam oficira, po 40 ljudi je bilo koji su ga čuvali. Imam oficira, svaki minut se znalo gde se kreće. I kad ide na Kalovita brda, i kad ide u Srbinje, i kad ide u Crnu Goru, i kad dolazi u Beograd, i kako se vraća, i kad se viđa, i kad viđa njegovog brata Luku, odnosno njegovu bratanicu, sestričnu, sina, ili bilo koga od njih. Do kraja 98. godine znao sam svaki pokret Radovana Karadžića. I nikad nisam dozvoljavao da bude uhapšen. Znači, ko ni sa pilotima. Ja se nikad nisam služio time da nekoga i nešto izdam. Moj posao nije bio taj. Ja sam rekao ljudima, ja hoću da radim na pregovorima svega toga da vi pregovarate i da ne dođe do ubijene nevinih žrtava, odnosno ljudi. A šta ćete se vi dogovoriti, to nije moj problem. Jeste bio, možeš sada priznaš, dvojni agent, srpski i francuski? To ja ne mogu da kažem. To mogu samo moja dela ili moja nedela da kažem. Čiji sam ja agent bio? Ja sam vam rekao malo pre, uzmete moj pedigre i kažete čiji sam ja agent bio. Znači, mi nikako danas ne možemo da dođemo do zaključka da kažemo ja sam bio francuski agent, američki agent, albanski agent. Američki sigurno nisam. Nisi ni ja, ni arapski sigurno nisam. Nisam, ali recimo jedan od... Nisi ni Mosadov. Da smanjimo mogućnost.